Jako 5 od 12, pa ćemo videti dok stignemo. Mislim da ćemo sledeće nedelje završiti ovu poslanicu. U stihovima od 7 do 11 jako govori o strpljivoj istrajnosti ili aktivnom strpljenju. Kad se kaže aktivnom, misli se na rad u službi. Jer dok mi čekamo strpljivo Hristov dolazak, mi u međuvremenu moramo nešto raditi. Ne možemo samo sedeti i čekati, kao što to ni ratar ne radi, videli smo prošli put. Pa mi recite odmah na početku, jer ste bar jedan talenat koji ste dobili duplirali. Radeći i proširujući kraljestvo Božije. Jer kad se kaže duplirati talenat, misli se na dupliranje kraljevstva Božijeg, odnosno proširenje kraljevstva Božijeg. O tome govorimo i sada, o tome smo govorili i prošli put. Aktivno strpljenje rada. Jeste, da li ste bar jedan talent duplirali? Ili ste ga zakopali negde ne radeći ništa? Svi znamo tu parabolu. I u istom odeljku Jakov navodi nekoliko primera, i to smo videli prošli put, oni koji su strpljivo istrajali do kraja. I ako su ti ljudi, kao takvi koji su imali troduplo teže živote od nas, istrajali, onda ne vidim razlog zašto i mi ne bi. Aktivno strpljenje. I malo pre smo imali, dobro ne malo pre, nego prošli put smo imali istrajnost do Hristovog dolaska. A u stihovima od 13 do 17 jako govori o molitvi do Hristovog dolaska. Drugim rečima, budimo strpljivi, istrajni i u molitvi dok Hrist ne dođe. Vidite kako nas Biblija podstiče ili bore reći zapoveda nam na aktivnost i duhovni rad. I problem većine nas je nedostatak te duhovne radne navike. Svi mi padamo u to iskušenje. Da se duhovno opustimo i da ne radimo ništa. I nemojte zaboraviti kako mi očekujemo od Boga da nešto uradi, tako On očekuje od nas da nešto uradi. Da nešto uradimo zato što smo mi partneri Bogu. Bog može bez nas, ali mi ne možemo bez njega. On će bez nas preneti svoju poruku i doseći će ljude. Ali već kad nam je dao talente, onda daj da ih koristimo. Zato što Bog na zemlji koristi nas za ono što je koristio Hrista dok je bio na zemlji. Njega više nema i on nam je to zaduženje ostavio kako apostolima u ono vreme, tako i nama. Znači, mi smo dužni da nastavimo gde je on započeo. Tome govorim, znači o strpljivosti dok Hrist ne dođe i pored toga o molitvi dok Hrist ne dođe. I prošli put smo govorili o strpljenju, danas ćemo govoriti o molitvi. I vidite kako je ponekad teško biti strpljiv, tako je ponekad teško moliti se. Svi su mi to iskusili. Ali iako je teško, ne znači da je neizvodljivo. I recite mi, na šta tačno trošite više reči toku dana? Na molitvu ili ugovaranja, osude, kritike? Kad bi izvagali na šta više trošimo reči, da li na molitvu i na sve ostalo, verovatno bi ono ostalo prevagnulo. I vidite, usmerimo, kad već imamo toliko reči u toku dana, kada ih toliko već izgovaramo, onda ih usmerimo ka molitvi. Da uzdignemo nekoga u toj molitvi, a ne da ga srušimo i da ga oborimo. Ako već koristimo reči za nekoga, onda neka to budu reči u molitvi. I vidite, ako je iko više kvalifikovan da govori o temi molitve, onda je to svakako Jakov. Po tradiciji, njegov nadimak, možda i znate, je kamilje koleno.
I to je zbog toga što je puno vremena provodio na kolenima. Pa mi sad recite, da li su naša kolena istrošena od molitve? I da li bar upola vremena provodimo na njima u molitvi kao što je to Jakov provodio? Šta bi tek bilo da sam nas uporedio sa Hristom? I nemojte se obeshrabriti. Znam da je svima teško moliti se. Da ponekad nemamo volje. Ali ukoliko smo voljni, rašćemo u molitvi. Dan po dan. Kao što sam rekao prošli put. Kad ratar zasadi seme, on čeka. Tako i mi, ukoliko smo zasadili seme, ukoliko smo voljni da radimo na svom molitvenom životu, kad tad će to seme doneti plod. I kad tad ćemo se mnogo bolje, više i za pametnije stvari moliti nego što to radimo sada. I vidite, Jakov osim ovom odeljku o molitvi govori u prvoj glavi 5. stih, gde govori da se treba moliti za mudrost. I rekli smo da je mudrost praktična primjena biblijskog znanja. Gde nam Bog kroz Bibliju daje instrukcije za ispravan život. U molitvi čitamo i u drugoj glavi da Jakov navodi da mnogo toga nemamo i da nam mnogo toga nedostaje u životu zato što ne molimo. Istina, mnogo toga nemamo zato što ne molimo, a puno toga nam fali. U istom stihu i kad molimo, molimo da bi, kako kaže stih, proćerdali u našim nasladama. Odnosno našim grešnim zadovoljstvima, to je hedonizam, o tome smo isto govorili. I takve molitve Bog ne uslišuje iz razloga da bi nas zaštitio od samouništenja. I vidite, nijedan roditelj ne da detetu ono što bi ga povredilo. Pa zašto bi onda dao i Bog? I ne zaboravite na zahvalnost, mi uvek zahvaljujemo Bogu za uslišene molitve, a dobro bi se bilo setiti i zahvaliti mu za neuslišene molitve. Ko zna koliko nas je toga spasio Bog time što nam nije uslišio molitvu i dao nam nešto. Mi to sad ne vidimo, ali verovatno jednog dana hoćemo. E sad da krenemo od 12. stiha. A pre svega, braćo moja, ne zaklinite se ni nebom, ni zemljom, nima kojom drugom zakletvom. Neka vaše da bude da, a ne ne. Da ne budete osuđeni. Osuđeni za šta? Pa za reči koje izgovorimo. Inače, ovaj stih je eko onoga što Isusu izgovorio na besedi o gori. U Mateju 5, 33, 37 vidimo kako Jakov prenosi Hristove reči. I dosta ga citira u svojoj poslanici, zato što je mnogo naučio od svog starijeg brata. Inače, ako želite znati šta je Isus mislio i govorio, dobro bi bilo čitati poslanice. Zašto? Zato što one objašnjavaju evanđelja. I one su prizma kroz koje ih posmatramo. Znači, mnogo toga što ne vidimo u evanđeljima, što je Isus rekao, u evanđeljima što je Isus rekao, možemo vidjeti u poslanicama, kao što tu možemo vidjeti, zato što ga Jakov dosta često citira. I sad uđemo u tekst. Ne kunite se ni nebom, ni zemljom, ni Bogom, ni onim što je na zemlji i tako dalje. Vidite, ljudi se često zaklinju Bogom. To ste čuli, kunem se Bogom. Kad se zaklinju nečim na nebu, uglavnom je Bog taj kojim se zaklinju. A ovde na zemlji ljudi se kunu svim i svačim. Kao mafijaši, kunem se grobom svoje majke, kunem se svojom decom. I ta zakletva je uglavnom potvrda da neko govori istinu. E sad, šta ako se ne zakunemo? Da li to znači da ne govorimo istinu? I vidite, ovaj stih nam govori da bi mi kao hrišćani trebali biti ljudi od reči. Pogotovo kada prenosimo istinu. Drugim rečima, dovoljno je samo reći da, to je istina ili ne, to nije istina. Vidite, ne koristimo zakletvu ili pečat kao potvrdu
da je ono što smo izgovorili istina. Mi treba da smo ljudi od integriteta. Integritet znači moralna vrednost osobe, jednostavno da ili ne, sasvim je dovoljno. Znači, ukoliko kao hrišćani kažemo da to je to, nema potrebe da se zaklinjemo Bogu da je to to. Da se zaklinjemo Bogom ili nečim na zemlji, da je to potvrda da govorimo istinu. Jer mi treba da govorimo istinu uvek. A u svetu smatra se kada se neko zakune, da taj u stvari govori istinu. Često se čuli taj izraz, ajde obećaj mi, ajde zakuni se da ćeš uraditi ili govoriti istinu. Ali šta ako se ne zakunemo, da li to znači da ne govorimo istinu? Kod nas hrišćana bi trebalo biti drugačije. Jednostavno da, to je to. Ne je potrebe da se zaklanjam ili obećavam. Mi treba da smo ljudi od reči, da naša reč, bilo da je da, ili bilo da je ne, ima neku težinu. E sad, inače, ta reč zaklinjati na grčkom je omno. I pored zakletve krije u sebi reč vulgarnost. Malo je teško prevoditi grčke reči, pogotovo engleske. Srpske znači mnogo čemu drugačije nego što to drugi jezici definišu, ali kao što sam rekao, u sebi ta reč pored zaklinjanja, u sebi krije reč vulgarnost. I prošli put smo videli, ako se sećate u 9. stihu, gunđanje kao posljedica strpljenja. Znači, ukoliko kao hrišćani izgubimo strpljenje, znamo gunđati jedan protiv drugog i ukreniti se jedan protiv drugog. A ovdje vidimo vulgarnost kao posljedicu prolaska kroz patnje. Šta hoću ti da kažem? Vidite, takvi ljudi koji prolaze kroz patnje, kroz teške periode u životu, i uglavnom proklinju i psuju Boga. I uglavnom ga krivo za sve. Znači, prošli put smo imali kao gunđanje, kao posljedicu gubitka strpljenja, a ovdje imamo vulgarnost kao posljedicu prolaska kroz patnje. I ljudima kad je najteže, oni proklinju Boga. E sad, ovo iskušenje vulgarnosti prema Bogu možemo videti u hrišćanstvu. Ja sam imao prilike da vidim jednu ženu kojoj se nešto desilo i počela je da psuje Boga i da bude vulgarna prema njemu. I kad ovo kaže, nemojte misliti da mi hrišćani ne možemo upasti u istu zamku. Da proklinjemo Boga kada nam je najteže. I recite mi, kada nam je najteže, kakav je vaš odnos sa Bogom? Kakve reči koristite u tim trenucima? Da li se možete setiti? Jer ukoliko nam je najteže, onda nismo baš tako naklonjeni prema Bogu. Ali za šta je tačno on kriv? Kao što sam rekao, znam jedan takav slučaj i ta žena je završila time što se odrekla Boga. Mislim, poznajte tu ženu, ali neću sad javno da joj napominjem ime. I da nastavimo. Od 13. do 18. stiha opet ulazimo u temu molitve. I da li da vas pitam kakav je molitveni život? Vidite, ja mogu napisati hiljade knjiga o molitvi. Vi ih možete pročitati. Ali ako se ne molimo, sve je uzalud. Sve što treba da znamo o molitvi je da se molimo. Šta je molitva? Ajde da vidimo šta je molitva. Kako je Isus u Mateju 7.7 započeo besedu ili propoved o molitvi? I kojom je to rečju Isus započeo? Grčka reč koja se tu koristi je aiteo i znači pitati ili tražiti. Znači, pitati ili tražiti, to su reči koje su srce molitve. Odatle krećemo. Pitamo i tražimo. E sad, grčka reč za molitvu je proseuhomai, ako sam ja dobro izgovorio, i sastoji se od dve reči. Prva je pros. I znači, ići prema ili ka nekome. Znači, smer
ili pravac, ići prema nekome. A druga riječ je euhomai, što znači želja ili težnja. Imamo želju i težnju i pravac. Znači, molitva je usmjeravanje naših želja i težnji prema Bogu. Gdje naše želje i težnje usmjeravamo u pravcu Boga. Molitva je također i povezivanje sa Bogom. Vi kad god ste povezani sa Bogom, vi se molite, ne moraju to biti riječi. Pa čak i u snu, kada se molimo da nam Bog da dobar san. Znači, ponovit ću još jednom, to je pravac ili smer. Molitva je pravac ili smer. Ide ka Bogu. Šta to ide ka Bogu? Naše želje i naše težnje. To bi vam u najkraćem bilo šta je definicija molitve. E sad, molitva je svakako deo hrišćanskog života, kao što je razgovor, recimo, deo prijateljstva. I prestankom molitve mi gubimo zajedništvo sa Bogom. Kao što prestankom razgovora sa nekom osobom mi gubimo prijateljstvo. Svi ste vi doživjeli da niste pričali sa nekim. Ili da neko nije pričao sa vama iz nekog razloga. To zna biti neprijatno. I vidite, vi ukoliko prekinete razgovor sa nekim, vi ste prekinuli zajedništvo sa nekim. I nedostatak molitve može da bude prekid zajedništva sa Bogom. Znači, ukoliko želimo zajedništvo sa Bogom, moramo raditi ono što to zajedništvo čini. A jedan od načina za zajedništvo sa njim je molitva. Kao što razgovaramo sa ljudima, tako bi trebalo razgovarati i sa Bogom, zato što to veže ljude i čini jedno zajedništvo čvršćim. Vi znate, kada se poslavljate s nekim, ne pričate s njim dan, dva, nedelju, dve, godinu, dve, i to je malo nezgodno. Kontakt je prekinut, prijateljstvo je prekinuto. Znači, to je nešto što je deo, sastavni deo hrišćanskog života, molitva, kao zajedništvo sa Bogom. E sad, zašto Bog od nas traži da se molimo? Imali smo definiciju molitve. E sad, zašto Bog od nas traži da se molimo? Pa pod jedan, zato što je to Bogu ugodno. I Bog želi da razgovara sa nama. Vidite, mi kad volimo nekoga, mi ćemo gledati da mu ugodimo i da što više vremena provodimo s njim u razgovoru. Čak nekad ne mora to biti i razgovor, dovoljno je samo nečije prisustvo. E se po dva, zato što to razvija i učvršćuje zajedništvo sa Bogom. To smo rekli. Vidite, zašto majka najbolje poznaje svoje dete? Pa zato što je dete u svakodnevnom zajedništvu sa majkom. Inače, ta reč zajedništvo u sebi krije definiciju. I to znači zajedno. Kada je neko zajedno, kada je neko u svakodnevnom zajedništvu sa drugim vernicima. Zajedništvo, to bih mogao reći da je učestvovanje ili udeo u zajedničkom životu. Znači, mi učestvujemo, imamo udeo u zajedničkom životu vernika. Zajedništvo. I to je izgradnja zajedničkog života kao nas i kao deo Hristovog tela. Molitva je u stvari razgovor između dve osobe. Vidite, podjednako podrazumeva i pričanje i slušanje. Pa kakav je to razgovor kad od nekog ne možete doći do reči? Ili recimo, kada vas ta druga osoba ne sluša, pa izgleda kao da pričate zidovima. Znači, molitva uključuje jedan balans. Znači, ja pričam, ti slušaš. Dam ti dovoljno vremena da ti pričaš, a da ja slušam. Ponekad toliko vremena provodimo u molitvi, a tako malo onome što Bog želi da nam kaže. Bitno je da su mi njemu rekli. Bitno da je on čuo. E sad, ukoliko on želi i koliko ima želju da razgovara s nama, da li uopšte ga čujemo? Bitno je samo da su mi rekli i izneli naše želje.
Pa vidite, što više razgovarate sa nekim i što se više otvarate nekome, to više upoznajete tu osobu. Upoznajete kakva je ta osoba, kakav je karakter, šta voli i šta ne voli. I vi što više vremena provodite u zajedništvu sa nekim, razgovarajući sa nekim, vi ćete što bolje i sve više upoznati tu osobu. E zato je molitva toliko važna, zato što mi razgovorom sa Bogom upoznajemo Boga. A to je, ja verujem, svima cilj. I vidite kako Bog, kako mi želimo da Bog nas sasluša, tako isto i Bog želi da mi saslušamo njega. Mi Bogu govorimo kroz molitvu, a on nama govori nazad kroz Bibliju, ne mora samo kroz Bibliju, može i kroz Svetog Duha, može i kroz ljude, može i kroz okolnosti. Vidite, on će naći način da nam se obrati ukoliko želimo čuti. I to je jasno. Šta je po tri? Molitvom pokazujemo želju i razvijamo potrebu ovisnosti od Boga. I šta je to ovisnost? Ovisnost to je oslonac na Boga. Čuli ste taj izraz na njega ili nju mogu da se oslonim. Zato što su ljudi od reči i zato što su dokazali da mogu da im verujem. E sad, biti ovisan o Bogu znači biti pod njegovom kontrolom i biti pod njegovim autoritetom. I vi znate kad je čovek ovisan o nekoj supstanci, ta supstanca njega kontroliše. I znači, on nema snagu da mu se odupre, nego je on pod kontrolom ili pod autoritetom nekoga. E sad, ta ovisnost koju razvija molita treba da ima za cilj da se mi podredimo Bogu, njegovom kontroli i njegovim autoritetom. I vidite, ili ćemo biti pod njegovom kontrolom, ili ćemo biti kapetani svog života i upravljati sami tim životom kako znamo. I ili ćemo biti pod njegovim autoritetom, ili ćemo biti sami svoj gazda. Znači, pod tri, molitva razvija ovisnost o Bogu. Time govorimo da želimo biti pod njegovim autoritetom, da nas on vodi. To je ovisnost. I po četiri, Luka 18.1, onda im ispriča priču da uvek treba da se mole i da ne posustanu. I vidite, po četiri, molimo se zato da ne bi posustali. Ta reč posustati znači umoran, iscrpljen, oslabljen, obeshrabren. I vidite, oslabljeni molitveni život zna da oslabi i nas. A Isus je jasno rekao, treba uvek da se molite zato da ne bi posustali. I ukoliko ne želite da posustanete, dobro bi bilo da razvijete svoj duhovni život. Zašto danas mnogi ljudi posustaju? Zašto su umorni, iscrpljeni, oslabljeni i obeshrabreni? Zato što se ne mole. Treći put ću ponoviti, Isus je rekao, molite se da ne biste posustali. Često se desi da posustanemo i oslabimo zato što se ne molimo. Kao što sam rekao, oslabljeni molitveni život može da oslabi i nas. I u nastavku odeljka Jakov će nam dati četiri smernice. Vidite, samo da se vratim, ja sam dao nekoliko, mislim četiri razloga zašto Bog od nas traži da se molimo, ali svakako nije ovaj kraj i svako od nas može da utvrdi zašto Bog od nas traži da se molimo, ali ovo su neke osnove koje sam ja izdvojio da bi nam pomogle. U nastavku odeljka Jakov će nam dati četiri smernice, odnosno područja i okolnosti u kojima treba da se molimo. 13. stih kaže, treba da se molimo pod jedan kada zlopatimo, pod dva kada smo radosni, u 14. stihu kada smo bolesni, a u 17. i 18. stihu ovde imamo primer Ilije gde u kontekstu vidimo otpadništvo cele nacije. Tu imamo duhovnu tamu. Drugim rečima, molimo se kada zlopatimo, molimo se kada smo srećni, molimo se kada smo bolesni, fizički ili psihički, i molimo se u periodu duhovne tame.
I vidite, zar ovo ne opisuje ceo život? I zar nas ovo ne poziva na svakodnevnu molitvu? Nema dana u kojem ne zlopatimo. Vidite, ta reč zlopatimo znači patnja. Imamo zlo i patnju zbog toga. Znači, pod jedan, molimo se kada zlopatimo, to je svaki dan. Molimo se kada smo radosni. I vidite, nema dana da ne osjetimo neku vrstu radosti. Kao što nema dana da ne osjetimo neku vrstu zlopaćenja. I po tri, nema dana kada ne osjetimo bar neku vrstu bolesti, recimo fizičku, duhovnu, psihičku, emotivnu. Vidite, zar svaki dan ne doživljamo ovako nešto? I ono što nam jako govori je da treba svakodnevno da se molimo. Vidite, jako počinje kada zlopatite, vi se molite. Kada ste radosni, vi se molite. Kada ste bolesni, vi se molite. Kada ste u duhovnoj tami, vi se molite. I vidite, je lako moliti kad prolazimo kroz teške trenutke. Da nije. Recite mi, je lako moliti kad prolazimo kroz radosne trenutke? Pa nije, zašto mu zaboravimo zahvaliti. Kako god okreneš, jako nas poziva na molitvu. Ali počinje od zlopaćenja. I dobro bi bilo u tom trenutku, kada nam nije ni do čega, kada zlopatimo, kada prolazimo kroz teška vremena, kada nam nije ni do čega, a kamoli do molitve da krenemo da se molimo. Zašto je jako jasno rekao, kada zlopatimo, kada smo srećni, kada smo bolesni i kada prolazimo kroz neko duhovno teško vreme. E sad, za kraj, dobro bi bilo navesti nekoliko primera zašto je teško moliti se. I šta je to što nam otežava molitvu? Ja sam našao 9 svojih razloga zašto je teško meni da se molim i zašto je možda teško hrišćanima da se mole. Pod jedan, da li mi uopšte verujemo u Bogu? Vidite, jedno je verovati teoretski, jedno je verovati Bibliji koja kaže da Bog postoji. I mi u tom trenutku možemo samo klivati glavom i priznati da je nešto istina. E sad, da li u stvari verujemo Bogu kad se molimo? Da li imamo pouzdanje u njega? I nedostatak pouzdanja može otežati molitvu. Svi mi verujemo, ali praktično dobro bi bilo da se ispitamo da li je tako. Jer ukoliko nemamo poverenja u Boga, onda se nećemo moliti, zato što ukoliko nemamo poverenja u nekog čoveka, mi nećemo razgovarati sa njim. Pod dva, zašto je teško moliti? Pa zato što je teško razgovarati sa nekim koga ne vidimo. Malo je nezgodno, a? Stvarno je malo nezgodno. Pod tri, ponekad ne znamo šta da kažemo. Ili se plašimo Bogu reći nešto. Meni se dešavalo puno puta. Sve to otežava molitvu. Po četiri, kad se molimo, mi umiremo sebi, a smrt boli. Pod pet, naše telo je najveći protivnik molitve. Borba sa telom nije laka i telo često nadjača naš duh. Iako nadjača, mi se ne molimo. Po šest, teško je moliti jer je teško poniziti se. Odreći se sebe, svoje tvrdoglave volje i tako dalje. Pod sedam, gubitak koncentracije, recimo, i to otežava molitvu. Strah, krivica, neokajan greh, to su sve, ajde recimo, neki razlozi zašto nam je teško da se molimo. Pod osam, sumnja ili nevera. Često kad se molimo, sumnjamo da li će Bog u stvari uraditi nešto. I teško nam je verovati da će on uopšte uraditi nešto za šta smo ga molili. I po devetu, beshrabrenost svim dosadašnjim neuslišenim molitvama. I tako dalje. I vidite, kako se rešavaju svi ovi problemi koje sam naveo? Pa molitvom. Vidite, mnogima je danas molitveni život u krizi. Odaziv crkvi za organizovanje molitvenih sastanka sve je manji.
Ljudima je nekako mrsko da se mole. I ne znam šta je pravi razlog. Uvek je lakše doći na propoved, zato što verovatno pastor mora da se pripremi pa da da na tacni. A vi kad dođete na molitveni, vi se malo morate pripremiti, vi se malo morate angažovati. Kad dođete na molitveni sastanak, morate biti aktivni, ne smete biti lenji, samo sesti i slušati šta vam drugi govore. Možda je zato teško organizovati molitve i možda je zato teško doći na molitvene sastanke. Mada kad se vide današnji molitveni sastanci, taj sastanak više izgleda kao neka pogrebna povorka. Tako nam danas u mnogo čemu izgledaju molitveni sastanci. I sad ćemo završiti. I vidite, što se molitve tiče, da vam malo pomognem, jeste primetili da mi, kada se molimo, mi koristimo reči koje nisu u svakodnevnoj upotrebi. Spustimo glavu i kao programirani roboti. Nismo svesni kome se obraćamo, niti šta kažemo. Znate one molitve, Gospode, hvala Gospode što smo tu, Gospode, blagoslovi nas Gospode, Gospode. Vidite li, tako razgovaramo svakodnevno sa ljudima. Da li je to rečnik koji koristimo u molitvi? Ne. Vidite, mi kad se sretamo, mi ne razgovaramo na taj način. Mi razgovaramo normalno i otvoreno, tako je treba i da su molitve. Vidite, ponekad kao da smo u transu kad se molimo. Potpuno smo otuđeni od realnosti. Jedne te iste reči, jedan te isti koncept, jedan te isti šablon. I vidite, ajde da razgovaramo sa Bogom kao što međusobno razgovaramo. Realnost molitve je takva. I to će se ili promeniti ili neće. Mislim, ja kad se molim, ja razgovaram sa Bogom kao što razgovaram sa vama. Znači, ništa loše u tome spustiti glavu i ponavljati šta ja znam, Gospode, Gospode, ali to nisu reči molitve. Drugačije bi razgovarali sa Hristom da tu sedi. Razgovarali bi sa njim otvoreno. Kad se molimo, mi koristimo jedne druge metode. Često, kao što sam rekao, pademo u trans. Ni znamo kome se obraćamo, nismo svesni šta pričamo. To je sve nešto što bi nam moglo pomoći u budućem molitvenom životu. I kada odete kući, recite Bogu sve, otvorite mu srce, recite mu ono što mu nikad niste rekli, što se plašite da mu kažete. Budite potpuno otvoreni svojim rečima, kao razgovor sa prijateljem, o tome govorimo. U molitvi govorimo i vidite, najbitnije je da zapamtite da budete svesni kome se obraćate, da je Bog živ Bog. I ne samo da je živ Bog, nego da nas sluša. To jeste malo teško, zato što, kao što sam rekao malo pre, jako je teško moliti se nekome koga ne vidimo. Ali, kaže, molitvom razvijamo zajedništvo sa Bogom. Kao što razgovorom razvijamo naše međusobno zajedništvo. I vidite, što se molitve tiče, imate samo dva izbora. Ili ćete se moliti ili nećete, trećeg nema. I nijedan drugi savjet ne mogu da vam dam osim da se molite, pa čak i kad je najteže. Kao što je Jakov rekao, ako se zlopotite, molite. Ajde bar to zapamtite. Kad vam je najteže, kada vam nije do molitve, ajde se molite onda. Trenirajte sebe, počnite od rečenice dve ako vam je teško. I malo po malo razvićete svoj molitveni život, jer je Hrist rekao, molite se da ne posustanete. Da bi izdržali do kraja, ajde da se molimo. Da ne budemo obeshrabreni, da ne posustanemo, da ne izgubimo strpljenje i kao što su danas mnogi uradili, da se zaustave na tom putu i da više ne slede Hrista. Tu ćemo stati pa ćemo onda, nadam se, sledeće nedelje završiti ovu temu molitve. Ovo je bio prvi deo, pa ćemo sledeće nedelje drugi deo. Hvala. Amen.